A, ovo je, ja sam Zoran Komatinović, da pričam sa Kosat. Ok, Zoran Komatinović, samostalna izložba, multimedijalna izložba, manje više karakter, neki radovi koji su od prošle pola godine, što ja znam, ne? Sito štampa, što ja znam, ne ovdje razmišljam. Ne mogu tako da pričam ništa. Jedno sad. Ne, jer neću da budem hipnotiziran ili nešto. I šta je sam ova izložba, ne, šta znam, mala ono... Ključ? Okej.